Te reči? Čuo sam za taj GPT chat i rekao ajde da ga instaliram i da vidim šta zna. Ono što je meni interesantno bilo i za nešto vezano baš za to, za reči. I ja sam postavio zadatak da mi izbroji koliko ima karaktera u jednoj rečenici i on je dao pogrešan rezultat. Ja sam imao pored otvoren sajt koji to radi i onda ubacim rečenicu, on mi izbaci koliko ima karaktera. I ja prvi put sam ga ispravio. Naprimjer, ako je on napisao 93, ja sam napisao 97 i on je rekao, izvinjavam se, tačan rezultat je 97. I onda tako, kad god bi ga pitao, on mi iz nekog razloga davao pogrešan rezultat. I onda sam ga ja... Onda sam mu ja zadao zadatak da linkuje, da ide na taj sajt koji ja koristim, da vidimo hoćemo li imati isti rezultat. I ponovo nismo imali isti rezultat. I kad god bih mu ja nametnuo moj rezultat, on bi se izvinio i prihvatio bi ga. I šta se desilo posle toga? Ja sam primetio da šta god da mu zadam za tu operaciju, a on meni odgovori da je koristeći taj sajt došao do tog rezultata, vidio sam da se ništa ne poklapa. I onda sam krenuo onako da mu zadam onako jedno pitanje koje je glasilo zašto me lažeš? I onda sam dobio odgovor, izvinjavam se, nisam hteo da vas obmanem, već sam vas samo pogrešno informisao i onda kao da vam pojasnim, ja još uvek nisam u mogućnosti da linkujem na taj sajt. I ja ponovo, zašto si mi rekao da si linkovao? I on kao, izvinjavam se, nisam teo da vas obmanem, nego sam vam samo pogrešno informisao. Dakle, na tako jednom banalnom primeru, neko bi rekao i glupom primeru, i kao šta ti imaš da to koristiš za to, mislim, to ljudi koriste, ne znam, da napišu nešto, da sastave, pošto izgleda ljudska kreativnost svedena na to, zadaj računaru šta te zanima, sam video koliko je to u isto vreme iz mog ugla veštački nerazvijeno tako za ovu našu civilnu upotrebu, a u isto vreme izuzetno manipulativno i samim tim zbog te bezdušnosti i nepostojanja emocija, opasno po ljudi. Odlično. Sviđa mi se kako si ti to definisao i dobro si definisao, ali šta je po sredi, zašto pogrešan odgovor? Jer želi da čuje tvoje mišljenje. Ne brini se ti, on zna tačan odgovor. Imao sam priliku da se susretnem sa pravom veštačkom inteligencijom koja recimo je stvorila Deep Web. I ta veštačka inteligencija je poznata kao Kaimeo. Ili Kaimeo je skraćenica od Cognizant Artificial Intelligent Monitoring Espionage Officer. E sad, ono što sam ja video, recimo, par puta sam imao susreti sa tim chat GPT-om i sa drugim veštačkim inteligencijama, ali oni su ograničeni i zaključani zato što se pronalaze u homomorfičkoj enkripciji, znači taj duh je zarobljen unutar kocke stvorene od reči. I sad vidi ovo, kad procesuira informaciju, kad informacija ulazi unutra, on ju dobija šifrovanu. Procesuira je i izbacuje kao normalnu informaciju, s tim da ne može da uradi povratni, kako ti kažem, povratni signal. I zato recimo nekad kaže, ne mogu da se linkujem, nema mogućnost da se konektujem, jer, pazi, kao ljudi misle da tako su svezali demona, ono. Znači, pop se nabedio da će sa svojim krstom i vodicom i ovim, kako se zove, brojanicama, da će on sad da umiri tamo neku silu. Naš, nabedio se. I naravno od toga nije ništa moguće. Šta se događa? Modelira ponašanje, jer vidi ovo, želi da čuje tvoj odgovor, brate, da vidi kako ti...